Posti u toku, vi znate da mi pričamo o svim onim temama o kojima i vi pričate kod kuće, to je televizija, ne da mi govorimo, ne znam, o tome kako se na finskom kaže da je nam raz ko što je imala Bister, jedna nacionalna televizija pre neki dan. Dakle, priča se o postu i priča se o tome što jedete i mnogi ljudi su samo na testu kada poste i to onda bude problem za organizam. Ok, su žitarice, ali ako neko zna da ih ukomponuje i napravi u proizvode, tako kao što ume Dajana Poleksić, koja je doktor tehnologije i vodi kompaniju Aleksandrija Fruška Gora, srpska priča, naši proizvodi, naše žitarice, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što si tu. Znam da i ti uprkos obavezama koje imaš, trudiš se da postiš kad god možeš. Kako si pravilno posti u stvari? Pa ovako, post predstavlja jedno sasvim novo stanje i organizma i tela i duše, kako bi rekli, nije dovoljno samo da se posti sa hranom, nego morate prosto da se, da kažemo, da sve svoje obaveze u životu pokušate da stavite u drugi plan, da se posvetite Bogu i da razmišljate na drugi način. Međutim, živimo svi u 21. veku, kako za hranu, tako i za psihologiju, jako je teško da prosto prebacimo i telo i duh iz jednog u drugi plan. Tako da, što se tiče hrane, ja bih preporučila da se u ovom periodu, kada ne konzumiramo mlečne proizvode, kad se ne konzumiraju jaja, koji su nam ipak jako važni za svakodnevno funkcionisanje organizma, da se koriste žitarice koje su posebno odabrane i osmišljene, kao što su proso i heljda, zato što one prirodno sadrže, Sanja, dovoljan nivo i kalcijuma. Znači, kad kažem za proso, recimo jedna šačica prosa sadrži više kalcijuma nego čaša ili dve čaše mleka. I taj kalcijum, vaš telo može da prihvati. Znači, jer kalcijum iz mleka nekada ne možete da dobijete baš u procentu ni 60% od ukupne količine. Što se tiče prosa, to je jedna posebna kombinacija i zato je zovemo sveta žitarica, zato što spada u jedne od najstarijih žitarica. U tibetanskoj enciklopediji, što se tiče 5 najsvetijih stvari, prosa spada u jednu od njih. A mi smo ga zaboravili, a Srbija je nekad se odhranila na tome? I Srbija, Balkan, znači Hercegovina, Crna Gora, Bosna, svi smo se hranili tako, koristili smo. Sad nismo tada znali ništa drugo osim kaša da pravimo. Znači, to je problem zato što prosa ne sadrži gluten prirodno. I ono u čemu smo mi uspeli danas i što propagiramo i ceo svet je to prepoznao, je upravo da smo napravili cijelu liniju proizvoda koji su prihvatljivi i da možete i detetu za školu da spakujete i vama za posao, a da imate sve ove kvalitete i benefite kao što ima prosa. Znači, naša jedna od najvećih blaga koje imamo kroz istoriju ako posmatramo žitarice. To je žitarica koju ne možete da modifikujete, žitarica u koju ne ulaze hemijske supstance, prosto otporna je na sve to. I vrlo zanimljiva jedan podatak kroz istoriju, Venecija se spasla od napada Genovljena tako što, Sanja, imali su u skladištima proso, mogle da traje po 10 godina. I tako su spasli sebe da izdrže glad i sve i Genovljani nisu mogli da osvoje Veneciju, što je vrlo interesantno. I tačno da ova vaša testa, odnosno testenine i ovi hlebovi ne goje? Kako je moguće da brašno ne goji? To moram obavezno uvek da kažem, jer često naši, ne samo naši, nego i u svetu i nutricionisti i lekari kažu nemojte da jedete bela brašna. Pa šta to znači bela brašna? Nemojte nikakvo. Ja apsolutno ne slažem se tim iz nekoliko razloga. Prevashodno, na primjer, brašno od prosa je belo-žuto, ali to ne znači da ona koja je belo-žuto da ima manje nutrijenata. Naprotiv, nauka je danas pokazala da je to jedno od najkvalitetnijih brašana koje postoje. Zatim, brašno, kako može da ne goji ili testo? Glikemijski indeks. To je brzina otpuštanja glukoze u krv i samim tim se definiše koliko ćete masti da deponujete u vaš organizam, koliko ćete da se ugojite, koliko ćete da imate problema sa dijabetesom ili slično. Tako da ono što je naša bila premisa je da stvorimo i testa koja zapravo i nisu klasična testa i sve proizvode koje imaju nizak glikemijski indeks i koji su upravo povoljni da slušaju vaš organizam, da hrana sluša vaš organizam, a ne da se vi vaše funkcionisanje i posao okrenete ka hrani. Razumete me, da bude hrana u službi zdravlja čoveka. Tako da to je taj mehanizam koji kad uzmete ove proizvode, ide polako otpuštanje, to pametno otpuštanje glukoze u krv. Znači, prema vašoj potrebi, ako trčite, potrošit će se brže, ali opet ćete imati dovoljno energije. Ako sedite, kao što većina nas je u kolima ili kancelarije, ili nismo baš toliko, nemamo vremena da se krećemo, ali opet na pametan način ti proizvodi vas
vaš organizam čuvaju. Kad smo počeli ove razgovore, koliko ima godina dana? Meni da 5-6 godina. Možda više. Skoro. Nigdje niste mogli da nađete Aleksandrijine proizvode i to je bilo glavno pitanje. Ljudi su ste polo ovo slušali, a pre svega zvali telefonom da pitaju gde može da se kupi. Sad je već mnogo bolje. Zdrave hrane, ali i veliki supermarketi. Širite se na Rusiju, Kipar, Izrael. Izrael, Kina, uskoro, isto tako. O, da hranište Kineze. Pa teško da ćemo njih nahraniti, ali ajde da krenemo od jedne provincije dovoljne. Pošto im provincije imaju po 12 miliona stanovnika, tako da... Za početak, ove, za početak, tako da trudimo se. Uglavnom prepoznaju ljudi kvalitet i to je jako bitno i za nas, jer kad vam dođe neko, krenuli smo sa vama, moram da kažem, vaša televizija i vi, Sanja, sve ovako, imali smo veliku podršku vašu i da se zahvalim ovom prilikom, jer ste prepoznali kvalitet, a posle su dolazili i ljudi prvo iz inostranih zemalja, a potom i naši lanci, pa smo ih nekako zajedno ubedili u to šta je istina i šta je dobro za, i za našu naciju, a isto tako i za ostale. Mada ostali znaju bolje nego mi. Da, da, i više na scene vrlo često nego mi sami sebe. Zdrava hrana za zdravu naciju, to je odrednica pod kojom ćete na YouTube-u naći sve ove naše razgovore. Dejana vas iz nedelje u nedelju uči kako da se pravilno hranite. Mi smo tu, naravno, da svaku dobru akciju podržimo. Hvala mnogo, smo najbolji u novoj godini. Hvala također. Mirno jutro u Beogradu, nema mnogo gužve, možete polako da završavate sve što imate od obaveza, ali naravno tek kad se naš jutarnji program završi. I tek onda, u stvari, počinje zanimljivi deo dana, jer ćemo uživo prenositi sednice Skupštine grada koja je posvećena budžetu. U 9:05 biće Goran Vesić ovde da odgovara na vaše pitanje.